Večera sa nama još jedan takmičar, Saša Grom. Dobroveče, Grom. E, dobroveče, pozdrav svima. Grom, je li to zato što pevate kao Grom ili... Pa može se reći i pesma Grom i onako kao Grom delujem na sceni, pa eto, Grom. Večera se predstavljate sa? Večera ću pevati pesmu Sirotan, koju sam dobio prošle godine kao pobednik publike, prva nagrada publike, pa sam je dobio od naše produkcije na poklon i večera ću se predstaviti sa njom. Muziku, tekst, aranžman? Muziku je radio Cole Stojan Gojković, tekst je radio naš direktor Radenko Jurošević, naravno i saradnici koji su u studiju, atelje 2002. Vidimo neka i duetska pesma je večeras ovdje. E pa da, duetska pesma, to je moje autorsko delo, pokušao sam da se okušam u autorskim vodama, mislim da mi je to uspjelo. Dvoumim se, dvoumim, jedan lep šaljiv duet koji danas ovako fali u narodu, da kažemo, kaže, dvomim se, dvomim, nešto da ti kažem, možda ću i da slažem. A koga tu laže, ako se dvomi? Pa vidjet ćete i sami, tok pesme je tako da se momak i djevojka nadmudruju, u stvari ta ženska populacija je uvek mudrija od nas, to je tako jednostavno. Hvala vam puno i ja vam želim svu sreću večeras. Hvala, također, pozdrav za sve gledalce.